Profesor ulazi u razred, jeste li ustali sa stolca? Da, u moje vrijeme da, i poštivali smo jako profesore i... Čini mi se da, koliko se ja sjećam, u osnovnoj da, u srednjoj malo manje. U srednjoj eventualno ako bi uletio, ne znam, ravnatelj ili tako neka osoba iz uprave, ajmo reći, ali da, baš i ne. Ne sjećam se, davno je to bilo. Ne sviđam samo onak nekim određenima koji nam baš kažu na, ne znam, prvom satu, morate mi se ustati kad uđem. Pa onda je bilo onako vrijeme, a sad, ne znam, nismo ni razmišljali, tako su svi radili pa smo i mi. Mislite da je to dobro da učenici ustaju profesorima? Pa u današnje vrijeme se ne moraju ustajati, ali su jako moraju poštivati profesore. Pa ne znam, dolaze nove generacije, to je tako. Po meni, ja bi se ustajao. A sad, mladih ljudi to drugačije razmišljaju. Pa vidite samo, uđete u tramvaj i sve će vam biti jasno. Mi smo na portalu proveli jednu anketu, 50% ljudi je reklo da je ustajalo profesorima, a druga polovica su rekli da nisu ili su samo ponekad ovisno o profesorima. Kako komentirate te rezultate? Pa ovisi u kojoj školi su išli, u kojoj sad bi rekla gradu, selu i tako, ali mi smo uglavnom ustajali, strašno smo poštivali profesora, više sam se bojala profesora nego roditelja. Mislite da se to danas promijenilo? Jako puno kad vidim koliko su prema profesorima vređaju i tako da to nije lijepo niti za odgoj, niti za djecu, za daljnju njihovu budućnost. Mislim da je totalno nepotrebno. Zašto? Pa šta ja znam, nekako mi... Mislim, dobro, ja sam inače protiv tih nekih hijerarhijskih praksi, ali ovako, mislim da učenici trebaju puno više poštovanja pokazivati svojim profesorima i učiteljima koji zaslužuju jako puno poštovanja i strpljenja, jer i sami to pružaju i rade jedan od najtežih poslova, ali to ustajanje kao pozdrav je totalna besmislica. Drugačija vremena, sad su drugačija djeca i ne znam. Mislim da je u naše vrijeme bilo puno bolje. Sad se nema ni kulture, katastrofa. A dobro, eto, valjda će biti bolje.